Prijatelji, dneska je 26. Se nađam na moj pčelarnik, na jedan od mojite pčelarnici. Izbram ovo zato što je na najbliska lokacija do Skopje. Posebna čest, zadovoljstvo i gordost mi je što dneska na moj pčelarnik imam gosti, a to je gospodin Zečević. Ćako. Ne znam da li će možem se da opatam za njegovo predstavljanje. Zato što je to i profesor i doktor, profesor sa dva fakulteta, praktičar, pčelar i teoretičar i što je najbitno vo životot je mnogo golem drugar i čovjek. Znači, moj pčelarnik je, ja sam Slavčo, moj pčelarnik je ova, a ovo je gospodin Đoko. So mene je gospodin Blagoja Konevski, koji je i glaven urednik na Brdsko-planinsko pčelarenje. Na forum. Na forumot na Brdsko-planinsko pčelarenje. Koji uzgled ima preko 160 članova iz Makedonije. Tako, zaboravio sam da je glavni osnivač isto Đoko Zečević. So nas je i Goran Ilijevski, koji je dolgogodišen predsedatel, u stvari sekretar na Združenije Tomatica, i jedan mlad, perspektiven gospodin i pčelar, Stevče Anastasovski. Znači, što ni je celta? Nijeden predavač do sega ne došao poveće od 1 do 2 dena u Makedonija. Đoko Zečević, po naša želba i po naše insistiranje, odvoji od njegovoto dragoceno vreme da dojde u Makedonija i mladite pčelari da ga educira, a po starite da go nadgradat znajenjeto i umenjeto sa pčelite kako da treba da se raboti. Zato im preporačujem, znači, na site mladi pčelari vo Makedonija, Đoko je tuka 14. na dena, ne znam točno, da dojdat i barem jedno njegovo predavanje da poslušat, zato što nema da bidat pišman. Jas, ovo mi je pred 2 godine bev na njegovo predavanje, me oduševio sa njegovoto predavanje, eve, planiram ova godina, znači on počnuva vo Skopje, ke završi nekade vo Tetovo ili vo Sveti Nikole, ne znam kada točno, da najdat slobodno vreme, da odvojat od sobstvenoto vreme, da go posetat njegovoto predavanje, zato što ima što da se nauči od našiot drag kolega. Znači, ovde sme na pčelarnikot, nemame posebne aktivnosti, može samo da vidime ispod poklopnite daski, da vidime da li imat potrošeno nešto od pogačite što ste stavili na 1. januar. I prethodno proverivme jedno društvo, po moje inicijativa, znači to mladite pčelari... Mlade ja nisam htio. Ne, Đoko nije htio, ali ja sam insistirao. Mladite pčelari to ne mora da go prihvatat, ili ako go prihvatat, тоа да го направат што е можно побрзо и по-безболно за пчелите. Значи, професоре, дали нешто испуштив и ако сум испуштил, допонат? Не, хвала Славчо, ја сам заиста сречан, без имало куртуазије и срца сам сречан што сам по други пут у Македонија. И сречан сам што могу имати овакве пријателје и колеге пчеларе који уз дужно поштовање исказују мени велику част и почаст да сам ја неки велики стручњак. Ја сам обичан човек, као и сви ви, обичан пчелар са неки мало интересантним искуством, ето, бавим се тим едукацијом младих станова и посећањем старих како треба, шта треба радити и да нису нешто заборавили и да упореди оно што раде, дали негде нису можда грешили, јер године кад пролазе човек мало и заборавља. Ја увек тврдим на предавањима да је понављање мајка успеха, не понављање разреда, не понављање градива или оног стечаног, научаног и тако далје. Danas sam imao zadovoljstvo ovde sa Blagojom, Goranom i tvojim Stevčetom da budem kod tebe na pčelinjaku i ovo će biti draga uspomena. Ono što nisam želeo jeste da otvaramo sada košću, ali na tvoj insistiranje smo otvorili, utvrdili smo da na dva rama, dva okvira ima legla, zaista ima legla, matica je vidim prošlogodišnja,
kvalitetna matica, hrane ima, ti ćeš dalje preduzeti radnje, pošto što Dadan Blat Košca, ja sam inače Dadan Blatovac po opredeljenju, u razvoju da odradiš neke radnje, da ona bude pčela zaista dobra i da stigne fantastično za razvoj. Inače, ovaj pčelinjak je na lepom mestu, blizu Vardara i ima sve uslove za odličan i medobranje i za odličan prolećni razvoj. Tu sam vidio i bagrema, vidio sam tu, kaže se, ima dosta uljene repice i tako dalje. Zadovoljstvo mi je što nas danas ovde prati Blagoje Koneski, moj veliki prijatelj, moj, da kažem, brat, urednik našeg foruma, čovjek na koga sam se 100% oslonio i koji mi zaista pomaže iskreno ne sledeći svoje vreme. Tu je i Goran Lijevski, koga sam sreo prvi put sinoć i koji će ostati meni ovako, nadam se, u lepom sećanju, a naš susret će biti verovatno još neki put. I mladi Stepče, koga vidim prvi put i nadam se da ste vi svi zadovoljni što sam, eto, odvojio malo vremena da se malo družimo i da vam pohvalim bez kurtoazijan, pohvalim pčelinjak i mesto, lokacija gde je pčelinjak, a nadam se da ćemo ovo 14 dana biti prilika da još družimo neki dan na nekim drugim mestima. Hvala ti na ono što si izrekao za moje predavanje pre 2 godine u Kumanovu. Ja se trudim i takav sam i nadam se da će moja malenkost malo učiniti da neki ljudi nešto dobro nauče ili nešto dobro vide ili nešto usvoje što ja radim. Hvala vam i želim vam svako dobro svima. Živjeli. Živjeli.